se složiti to sa Markom, da sada se ne ponavljam, da jedno te isto pričam, jer je to generalno ono što mi pričamo i ono što delimo mišljenje. Mislim da je ona neko kod je sada u ovom trenutku, 5 mjeseci je bilo borbe, da li će to da se desi, da li će on da se razvede, da li će njega žena da ostavi on ženu, da li će to da se sazna da bude, sve to na pamet bolje vi znate nego mi ovde. 5 mjeseci se ona borila sa tim jer je bila nesigurna. Aha, pa šta ako se ona javi, ako ona sazna, ako nemoj tučno njemu da kažemo da ga žena ostavila. Mi smo te informacije znali, Tara je znala te informacije pre nego što je Ša znao mjesec i po dana prije toga. Tako da, znači, ono, sada u ovom momentu, ona shvata. Jer ja gledam nju, ona to meni nije rekla, neću da grešim dušu, ali ja gledam kako ona njega gleda. Dok on nije počeo ovdje da skače sa tolikom ljubavlju, bolesnom prema njoj, ona je bila manja od makovog zrna. Ona postaje superiornija u odnosu na njega. Pa reci ovo, pa što si ovo, sjećate se? Ona postaje superiornija da se ponaša tako u odnosu na njega kada je shvatila onog momenta da on nju zaista bolesno voli. Nije da ona nije navika zbog njenog, ne znam kako... Umesto da čuvaju oni ljudi, zbog njenog teškog života koji ona kaže, niko ovdje ne zna moj život, zna samo Marko, zna samo Šaj, ne znam već. Nema to veze. Tebe kad neko voli, ti to osjećaš. I nema, ti ne odbacuješ te ljude i kažeš, nemoj molim ti, ti mene previše voliš, beži ti od mene. Ne. Ona je sada isključivo superiornija. I druga stvar, najbitnija, Tara. Ja ne znam, ovo je moj savjet, jedini koji ću dati posle svega i više nikada u životu neću dati ni jedan savjet. Ti si, dušo moja, trebala da se školuješ. Da ti nastaviš školu i da se družiš, možda ti nisi imala prilike. Ja ne znam tvoj život i neću da grešim dušu. Ti si trebala da učiš, da čitaš sama sobom, ako nisi imala od koga da naučiš, da učiš i da čitaš kako se shvataju reči. On ovdje ustaje i govori ti kako ti nonstop pominješ svoje bivše momke, bivšeg momka, jednog ili pet, ne zanima. Što je van pameti svake. Ti kažeš meni kažeš da to nije istina i da on laže. Možda plaćaš da sutra više, ti nije žao, nije jednu sekundu. Ti kažeš meni da on laže. Ja te slušam. Kako ti određene stvari, tipa ovo, sliku komentarišeš, pa to mi je od Lazara kuće. I onda ti očigledno ne razumeš razliku između pominjenja, niko tebi nije rekao da ti dolaziš kod njega i da kažeš ej, Ša, slušaj, moj bivši momak. Niko tebi to ne govori, ali ti očigledno ne razumeš razliku između klasičnog pominjenja bilo čega bivšeg, što njemu očigledno smeta, i bivšeg namernog. Niko tebi ne govori da ti to radiš namerno, ali ti, ja ti kažem, ti si treba da izađeš odavde i da čitaš knjige. Ako ne možeš koga da nauči, evo ja ću da te učim, kunem ti sa životom. Jer ti ne razumeš razliku, ono što tebi Marko govori, što ti Milan govori, ja... Ja mi zvala Marko, samo mrda glavom. Apsolutno, ona ništa ne razume šta on njoj priča. Milane, kunem ti si ništa. Ništa. Samo sekund. Misliš da ja ne razumem što je Marko priča? Ne, ti nijede sekunde. Ti izlačiš od Markovih priča samo ono što tebi odgovara. Samo ono što tebi odgovara. Ali zato, ne, tebe je od Marka strah, dušo moja. Tebe je od Marka samo isključivo strah. Nije, i tekako da slušam. Tebe nije strah od mene, tebe nije strah od njega. Svaki put kad mi je dala savjeta ga poslušala za 5 mjeseci. Ne! Svakog razgovora sa mnom na krevetu plače. Ništa ja njoj fino ne pričam. Ne, niko to nije rekao, ne. Ali je tebe, na kraju svih krajeva, tebe je Marka strah. Ali čekaj, Sandra, znaš što ona ne može da uživa sad u to njihovo ljubav? Zato što, Milane, ja kunem ti se, evo, 5 mjeseci, kako što ti si rekao, fenomenalnu rečenicu od koje mi se kuka naglas, da sam ja svoj život u realityu posvetila njima dvoma. Prvo sklanjajući njega 2 mjeseca od nje, jer sam govorila, bežiša, nemoj da jedeš govna, nemoj da praviš sranja, ima ženu kući, sve on to na pamet zna. Onda sam ja ovdje među ovim ljudima ispala grbova, da sam ja njih spojila, a navijela sam u nekoj tamo sezoni za Kiju. Ne, ustani i reci da sam se sklanjala 2 mjeseca ovdje od nje. Sve što kažeš istina. Sve što kažeš istina. Da bi na kraju, kad sam vidjela da tu nema ljubav, jebi ga, ne možda pobjegneš od toga. Ne, demantuj ništa. Ja sam se onda njima bavila posebno. Psiholog si bila. Nikada nisam se bavila kao vezom u životu. Za njim si završila kako si završila, to me ne zanima. Ali, da nisi fair prema njemu, da apsolutno radiš sve samo da misliš da si najpametnija, da misliš da svi mi ovdje jedemo govna, ne samo ja i Marko koji smo se bavili tobom, nego i ovi ljudi i ova žena, ona te možda komentariše na način svojstva njoj koji je loš, da, jeste loša i ona kad ustane ovdje, ja bi je nalepila. Ali ti
ne razumeš stvari koje s tebi pričaju, zato što misliš da si najpametnija, zato što misliš da si ti stvorila ovaj svet ovde, zato što ti ovom kućom hodaš kao da si bogom dana. Zato što, ja pričam ovde, ovde te znam. Samo da čujem, molim vas. Ovde te znam. Hodaš ovom kućom, on je pakao sam za sebe. On je pakao u nekim situacijama prema tebi. Sve smo to komentarisali, sve sam to govorila, sve sam to tebi govorila njemu. Svi su ti to govorili. Ali ti, tvoje ponašanje, da li je to posljedica tvog života ili čega god, ja ne znam i ne mešam se i ne zanima me. Ali isto tako, kada ti pametni ljudi poput njega, poput ove devojke, poput ovih ljudi ovde, ajde mene ću da izuzmem skroz, govore neke stvari, ti to ne slušaš, tebe to ne zanima, ti imaš u svojoj glavi to i meni onda kažeš, mora da mi raščlaniš to, ja to ne razumem. Ja ti ga raščlanim u sita crevca, druže, nisam tako, ja dete svoje neću tako da učim. Ti i dalje odeš i radiš po svom. Od danas, ja sam ti rekla, posle one rečenice koju sam ja čula da cijela kuća priča, ma ne zanima me, Tara, kod mene nema ta sprdnja. Ma nema ta sprdnja kod mene. Slušaj me. Evo, Tara, ovo ti bezobrazno. Pa bila sam ironična sprda. Ja ne želim da se bavim dobro. Ne želim da se, ne želim, znači ti i ja možemo da budemo ovde, da komuniciramo. Da možemo da komuniciramo, da pričamo o svemu i svačemu. Ja sam ti rašarala i sprda, ako ću da tumaču kao zlu, namem, ne znam ja kakve gluposti, ne tumaču kao zlu. Sandra nije govorila da je boli kurac. Evo, opet si bezobrazna. Ljubomorna sam, znači... To nije brz prdnja. Naravno, ja sam bila u sobi. U tim momentima sam se i smijala zbog cijele svađe s njim i namra sam radila neke stvari, tako da... Ja znači, ja sam tebi rekla još onda da se ja više baviti tvojim vezom neću. I sada ti govorim, ti još uvek pokušavaš da dođeš kod mene i da kažeš, ja, Sandra, slušaj da ti kažem, ja kažem, ne zanima me. Ti kažeš, a samo da ti kažem, ovo je za mene, nije za njega. I onda počnem pričati šuša. Ne, to je bilo jednom, to je bilo posle toga da sam pitala sam ja nenormalna. Nemoj da me pitaš, ajde više ne govorim o tvojoj vezi. Jer sad da kažem, ti nemoj više meni da pitaš ne za neke svoje životne stvari. Zato što, prosto, kako da ti objasnim, ne želiš da me poslušaš, sve što sam ti govorila, ikada ikom u ovoj kući. Jo, jedan dan svađe, sad ustali ovde. E, ajde čujemo šta te dovelo do toga. Ne pričaj o jednom danu. Ajde čujemo od tebe šta ti se desilo. Ne, sad ću prvo tako. Ne, nego sad zbog jedne situacije treba u sve beraš i galaza van Marka. Dara, to je dan! Ne, neka me daže, kako sam ja to Dara, to je danima da me ponašanje komentarista. Tara, to je danima da se ponašanje. Danima se ponašaš tako. Danima. Od utorka! Ona dođe ovde za sto i kaže ovo. A pre utorka. Od utorka. A pre utorka. Nisam ja. Od utorka je šta je narod video napolju. I ovo je ovde gde nisam mogla da sakriješ. A pre toga. Milane, sam bila ovakva pre utorka. Evo pitam ti, sam bila ovakva pre utorka. Jebo me pas što sam ja. Milane, bila je ovakva i pre utorka. Samo se bilo je ovde za javno, za crni sto. A šta ima sa utorkom? Tvoja ljubav šta ima sa utorkom? Nema nikakve veze moja ljubav. Ti to radi sto rada tih puta ovde. Ne pričam šta sam ja radila utorak, nego generalno da li sam se ja pre utorka ponašala prema Nenadu ovako kako se ponašala posle par dana. Stalno, jebote, pa ja ne znam. Pa nije stalno, nije, ba ne, može vas. Ne, ali... Nije stalno. Gledaj ovo, Milane. Ne, kažem, to je to. Jel pre utorka? Od utorka je krenula ovako. Od utorka je krenula ovako. Bivši momci. Bivši momci non stop. Cimanje s ovim čovekom non stop. Nije do njega, do tebe. Zar niste rekli da se nećemo ponedeljak svađati? Ne, ne svađamo se. Ali pričamo istinu. Smeta mi ovdje. Ja ne znam što se deri kad je na mene. Tara, ja tako pričam, ne deram se na tebe. Ne, ne znam čemu ovaj stav. Evo, evo polako. Srce moje ti kaže čovek, kaže ti pre meseci po dana volim te nešto na neku poru. Evo i Milan Milošević kao voditelj, kao osoba koja gleda ovo, od utorka je ovakva, evo ja ti garantim. A odnos sa čorbom i to koliko traje, i koliko te stvari traju, i koliko ja pizdim. Ne može niko da mi kaže da se moje ponašanje prema njemu promenilo pre utorka, niko. Na ovom svetu, da se ponašanje... A što, šta se to desilo u utorak? Prebacila sam, to je to. Šta si prebacila, šta? Ljuta sam zbog svega toga što se desi. Ne možeš ljuta, pišeš po meni non stop. Pa što, ako si ljuta na sebe, daj da ispraviš onda. Ako te čovek voli, ti njega voliš. Nije samo na sebe, nego na te. To je ljubav, ne razumiješ. I dogodim se, kažem, nema kontakt, druže. Naprimjer, nekad i onda, ajde, popusti priče. Ne, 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 nek mi se ko šta voće. Monstrum za najgora, za brzinga, ne voli red. Ne mogu da pričam preko njega, ne mogu. Pa druge stvari, zamera mi se. Ne, ja sam čitala sve vreme, slušala i Marka, i tebe, i njega. Vi imate probleme jer se ne slušate međusobno. Kada on priča, ti uskačeš i obrnuto. Sandra, ja hoću nekad nešto da kažem, ne dam. Ja kažem, rekla si to, ona kaže, nisam i skače mi preko reči i ne drka pa priča, ani. Ona kaže, ja sam imala... Kad su bili Tara, posto pogledam. Ne da sam ja nešto posebno, nego ja si sam ja. Zato što je naš napoj i ljudi u kući su doneli zaključak gde moje ponašanje prema njemu zbog mog nezadovoljstva rođendanom. Milane, imam razloga. Jel meni na rođendanu nešto falilo?
To spominjanje meni na rođendan ništa nije palilo. Zašto mi je bila nezadovoljna rođendanom? Znači, ljudi donose i neizmjerne zakon. Ja to sam rekla. Ne, ti pričam sada. Znači, nije do njega. Ne, do koga je, ja ne razumem. Reci isto. Znači, tebi je nešto spopalo te i do tog. Možda, ja kažem. Što ne razgovaraš sa njim? Milane, ja sam je pitao, evo pričam normalno, samo mene prekide. Čekaj, Čorba. Ti mene, brate, si ti, pošto sam pričao pre nego sam ušao u odnos. Kad nisam teo da uđem u odnos, iz kog razloga šta sam ti pričao? Ti si mlada devojka. Nikad neću ostati sve suprugu, možda mi budeš druga. Evo, prekidaš me, pusti me da kažem, ljubim te. Ljubim te da kažem. Ljubim te da kažem. Evo, Milane, da kažem samo ako mogu da kažem. Rekao sam, imaš 20 godina. Devojke od 20 godina se zaljubljuju na mjesec dana. 5 puta se mjesečno zaljubiš. Bio sam svedok tu, s jednim dečkom proba priču, uđe s drugim, s ovim proba, s onim. Svakom si istu foru, istu si pričala. Ne, svima sam se sprdala. To je, svima se sprdala s tebe krila. Nebitno, nebitno. Gledaj, čekaj samo da dovršim. Spinovala sam priče namera. I meni to, znači, mlada devojka. Ne moraš to li da pominješ. Ne, mlada devojka. Ne, on kaže da sam to radila što mlada. Molim te da dovršim, molim te, Bogom, kumim te, pusti me da dovršim. Meni ovo, znači, ne mogu, ja se ježim. Kumite da učinu. Jebote da dovršiš, ježim se, evo, ježim se. Znači, to je, evo, to je to. Ne da mi da dovršim, brate, pusti me da dovršim. Znači, sve to, ja vidim to ponašanje, jer se ja zaljubljujem u devojku, ja se u nju zaljubljujem vremenom. Znači, prelivaju emocije, bežim od toga. Pričam i sa Sandrom, pričao sam, brate, bežao sam od toga. Nisam hteo da uđem u vezu s njom, nisam hteo, koliko god da me radi, nisam hteo. Nisam hteo da sjebem to, da sjebem brak sve. Jebi ga, desilo se. Znači, dao sam celog sebe. Kad sam ušao u vezu i pričali o nekim detaljima, šta nam smeta? Šta nam smeta? Od trenutka, evo ja pričam, od kad sam joj zamerio neke stvari, do dana današnjeg, se nisu te stvari, nije se korigovalo. Koriguje se na 3 dana, pa 4. dan opet radi. Pa 3 dana, pa 5 dana, opet isto, pa 1 dan ne. Ja je non stop kenjam za jedno isto. I onda ispadam ja budaletina, što je kenjam za jedno isto. Izađe klip, ja kenjam ovde, vi se smijete. I onda priča Ani, e ona kaže, ja sam imala istog takvog. A zašto prelaziš preko toga? Ho, jebi ga, voli me. Ako se ne vidi. Reka da njena veza bila još gora. Ne, ne, pitam ga za ovo. Ne, sam izmajka da meni se ne prelazi preko njega. Ne, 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 ne. Pa tako ispada, da. Ne, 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 čekaj pre. Pravdanje svega na zapravo. Čekajte da dovršim, Tara. Hoću da dovršim. Ne, koje si pitanje? Mislim, znači, vezano za tu ljubomoru, ako sam ti skrenuo milion puta pažnju, nemoj, ne može odnos, ne možeš da braniš. Ja ga branim zbog posebnih neke, ne možeš, to je obses. A braniš njemu da prite, da komunicira sa Minom, da ne znam s kim. Sa ljudima s kojima nije. To je okej. Niti sam bio za Minom. Za Minom sam se iznervirala u momentu kad sam saznala me pljula, kad sam ja prestala odnos sa njom. Da, niti sam se muvao s Minom. Negde je prirodno da se prestanimo i deša. Nije prirodno da ti prestaneš čovjeka. Ovo je najprirodnije. Šta ja radim sa Čorbom? Pa braniš čoveka. Evo, njemu me 5% sedi sa mnom, gleda ovako, pilje. Ja kažem, Tara, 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 10 puta. A pre toga boli me zub. I onda trči, brani, neko staje. I izađem napolje, palim pljugu. A Žika, više nemaš s njim ništa. Ma doviđenja, bre. Pa li tako? Ne, bro, da li tako? Pa da, da, ja sam to njemu i danas reka, normalno mi je da Kenan neke stvari ne radi zbog rada, on radi van rođendana, on priča s njima, ne ode na rođendana. Za neke stvari što se dešavali još sa nekim ljudima ovdje, pa dobro, doći, s kojima je imala odnos, kakav je imala. Ja da ispoštovat Kenana. Da ne pričam kakav odnos, kakvo cimanje, kakve priče. Svaki put kad sam se ja pobila i priljena mi se izvrni čovjek na skanju. I ti meni kažeš da neke osobe, ako misliš da sam se muvao, okej. A ja se ni sa jednom osobom ovdje nisam ovo. Niti sam sa bilo kojom osobom ušao u priču, niti mi je ovdje bilo koja bivša devojka ništa. Ja zamerim, ne može odnos sa bivšim dečkom dok sam živ, bre, da bude. Pa i Čorba svaki put skoči kad se ja prijem. Pa ja Čorbu volim, ja s njim mogu da se družim i da ja mogu s njim da plejem. Ali ti taj odnos ne može, druže. A koji odnos, samo sam stala tamo da ne dođe do kuće i rekao mu da izađe? Pa, obsesija, brate. Obsesija. Kao i sa Vladom što je bilo, isto tako bilo. Isto sa Vladom sam ti zamerao, zamerao sam ti Čorbu. I to ti zameram dan danas. Ne njega kao njega, on je meni gotov, ja s njim plejem. Evo, bolite go. E, to su stvari gdje sam ja ljubomoran. To su stvari kod kojih sam ljubomoran. I uvek ću biti. I ako ja to ponavljam, mesecima, druže, isto se radi, jebem u mater. Znači, bolite kurac da promeniš. Meni se jednom kaže, nemoj sa Sanjom s kojoj sam u super odnosu tad bio, nemoj da pričaš. Ej, ja sa Sanjom ne progovorim, druže. To si ti bio super odnosu s njim, ne znači da si imao lepo mišljenje. Nema već. Idi, idi. Jeste pre ulaska u vezu,
pumpali glavu jedno drugom, ova me gleda, ovaj me gleda. Glumili mangupa i ribu, pumpali jedno drugo, a to nigdje jedno s mozgom nema. Slažem se, ali za bivšeg dečka to je to, da imam bivšu devojku ovdje. Druže, gledaj sad ovo i da skačem. Vi si te bivši dečko, pa pomoži meni da napravim tebi iznenađenje, sedi ovdje kuo po 5 sati, meni i tebi, a ti me drkaš što sam stala na Dobrinu da se ne prekopije s nekim. Pa i on skoči, pa daj i on skoči kad se ja bijem s Miljanom, prirodno je. Nema šta onda skače za tebe, imam ja da skačemo, nema šta da se mešo svoje. Kad je bilo ono s Miljanom prvi me sklonio, uvek je negdje tu iza mene i za tebi da pomogne i pripomogne, ti gledaš kao nekog zlobnika. Ne gledam ga kao zlobnika, ja ga gotim, nemoj to da mi prebacuješ i da pričaš. Nema šta odno sa bivši dečko da pričaš uopšte. Nema. A šta je on davao i da... Nema. Čekaj, ti tiše malo. Da imam bivšu devojku ovde, da blejem sa njom i to, isto tako da blejem, ko družice. Da li bi dozvolila ona bivšu devojku? Jel to jedino što tebi smeta? Ubija me to, druže, ubija me. Ide mi na kurac svaki dan. Tiše, da li ona to radi namerno tebi? Ne znam, brate, ne znam. Ali mi je obsesija. Obsesija je. Jebote, Kristijan kaže kad dođeš u pub, isto onako kako gledaš. U pubu sam posljednji put bila pre mjesec i po dana. Okej, ali kad si dolazila i sve to i ti pogledi to, meni to ubija. Kao što Stebana nervira kad je pogledala i nije pogledala slučajno u Anđela. Šta da radim? Pa to ga uvijek. Torba, jesam ti gledala. Simona je bila, sam duša. Milane, tebi se obraćam. Nemoj me zepati. Torba, čisto da imaš tu jasan stav. Tebi se obraćam da te gledam. Ne može ovo, ne može. Ne. Mi 500 puta pomenemo čorbu njemu. Šta je problem? Tebe kad pitaju, ti kažeš, pa nije mi problem ovakva, onakva komunikacija. Ne, ili nema, ima. Ne, ja sam rekao, nema. Ti njoj daješ, kažeš, možeš da komentarišiš, možda se javiš, on je meni super. Tako je. On nema onda ni ti da komuniciraš. Sa kim? Sa njim, eto. Prekinite oboje. Ali ja s njim nisam bio u vezi, druže, ono. Kakva ja veze imam s njim? Pa kako ćete ako vas dvoje sedite i sad čorba kreće da priča? Ne kažem ja ovo komunikacija je normala. Ali druže, sedi, to je konstantno priča s njim. Ne, ne, ovo sad priča ako se zajedno. Evo sad kaže možda komunikacija normalna, a ne da je bio. Sedi pored moje devojke. Ne pogledaš me satima, druže, smeše, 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 smeše. Ne jebe me 5%. Još ovo nisam progovorila. I to non stop radi. Ili sam progovorila, ali bi se zanđala. Šta je bilo malo pre u pušionici? Da li se vidi? Jeste se dogovorili, matora? Kaži mi jeste se vi dogovorili ovo. Ko bre? Razumeš? I ona meni ne kaže. A ja direktno kažem, brate, šta gledaš tog i tog? Šta blejiš kod tog i tog? Šta imaš da pričaš tim i tim kad si se dogovarala pre toliko i toliko to i to? Dogovarala.